Sadašnje vreme. Česti glagoli. Govoriti. Ja govorim, ti govoriš, on, ona, ono govori, mi govorimo, vi govorite, oni, one, ona govore. Ja govorim srpski jezik. Razumeti. Ja razumem, ti razumeš, on, ona, ono razume, mi razumemo, vi razumete, oni, one, ona razumeju. Ona razume ovaj zadatak. Raditi. Ja radim, ti radiš, on, ona, ono radi. Mi radimo, vi radite, oni, one, ona rade. Mi radimo zajedno. Ići. Ja idem, ti ideš, on, ona, ono ide, mi idemo, vi idete, oni, one, ona idu. Oni idu u školu svaki dan. Imati. Ja imam, ti imaš, on, ona, ono ima, mi imamo, vi imate, oni, one, ona imaju. Oni imaju lepu kuću. Moći. Ja mogu, ti možeš, on, ona, ono može, mi možemo, vi možete, oni, one, ona mogu. Mogu li dobiti kafu? Jesti. Ja jedem, ti jedeš, on, ona, ono jede, mi jedemo, vi jedete, oni, one, ona jedu. Ona jede voće za doručak. Piti. Ja pijem, ti piješ, on, ona, ono pije, mi pijemo, vi pijete, oni, one, ona piju. Vi pijete kafu svakog jutra. Spavati. Ja spavam, ti spavaš, on, ona, ono spava, mi spavamo, vi spavate, oni, one, ona spavaju. Vi spavate napolju.